Okej, izgleda da ovo radi. Dakle, gde smo, neki flomaster valjda piše, uključeno. Evo nas, evo mene, svetlo gore, dobro, to je to. Dakle, jedna tabla je obrisana i vraćamo se na pitanje stabilnosti algoritma numeričke integracije diferencijalnih jednačina. Dakle, šta sam uradio na prethodnom času? Napravio sam benchmark equation, dakle jednačinu koja služi za probu. To je jednačina koju znam rešenje, koja je dx po dt jednako lambda x, ok, koju znam rešenje, evo, probano, isprobano rešenje, sve u redu, nisam morao da kratim, mogu sam odmah sve da skratim, i to je to. Dakle, imam rešenje. I ja pokušam sada po forward Euleru da diskretizujem, dakle, da tu jednačinu koju znam analitičko rešenje, rešim numerički. I evo, dx po dt je f od xt, koja je to funkcija, evo ga lambda x, dakle, f od xt je jednako lambda x. Evo, kako izgleda pravilo integracije po forward Euleru u opštem slučaju. U našem posebnom slučaju je to h puta lambda xn i kad izvučete procentu dobijete ovo. I uzmete i počnete da radite iteraciju. Dakle, prva tačka, druga tačka, treća tačka i vidite potpuno jasno pravilo se emerge. Xn plus 1 je 1 plus h lambda na n plus 1 puta početni uslov. S druge strane, vaše tačno rešenje je da je x n plus 1, x 0, n lambda t n plus 1, odnosno to t n plus 1 i n plus 1 puta h. Dakle, ovako. I sad, šta je problem? Problem je što se ova dva rešenja razlikuju. Koliko se razlikuju, pogotovo što će, ono što će me najviše interesovati jeste koliko se ona razlikuju na dug rok. Dakle, da li, kada su ona stabilna? Dakle, ovo je stabilno ako je realni deo lambda negativ. To je uslov stabilnosti rešenja, da su polovi u levoj kompleksnoj stabilnosti kola u krajnjoj liniji, da su polovi u levoj kompleksnoj polurealni. A s druge strane, ovo nije diferencijalna jednačina, nego je diferencna i da bi bilo stabilno rešenje ovakvo, mora da bude u okviru jediničnog kruga. Dakle, 1 plus h lambda treba da bude manje od 1. Ovaj uslov i ovaj uslov se razlikuju. Ali ajde prvo da ispetljamo ovo lambda, jer ne zaboravite da vam je lambda iz kompleksnih brojeva. Dakle, RE lambda manje od 0, znači da je lambda jednako lambda realno plus j lambda imaginarno. Dakle, ja sam sada raspakovao ovo lambda iz kompleksnih brojeva u dva realna broja, lambda realno i lambda imaginarno. Dakle, lambda realno, lambda imaginarno su iz skupa realnih brojeva, što je potpuno jasno. Dakle, ovaj uslov stabilnosti rešenja kaže da lambda realno treba da bude manji od nule, a lambda imaginarno šta god bio. Šta će da bude ovde? Ajde pokušamo to da ispetljamo sad. Dakle, apsolutna vrednost od 1 plus h puta lambda realno plus j lambda imaginarno, evo ga, treba da bude manji od 1. Dobro. Ova apsolutna vrednost me baš mnogo neće interesovati, ali ovo je nešto pozitivno. Monotona funkcija je kvadratna funkcija, sećate se kako izgleda. Dakle, šta ja mogu da uradim sad? Ja mogu da uzmem i da kvadriram to. Pa će onda da bude 1, plus, pošto ovaj modul je sigurno pozitivan, nemam šta da mislim. Dakle, jedino što me interesuje jeste šta se događa ovde. Dakle, 1 plus h, lambda realno, plus j, h, lambda imaginarno, ovaj modul na kvadrat, dobro, ako bude modul na kvadrat, treba da bude manje od 1. Zašto sam stavio modul na kvadrat? Zato što taj modul na kvadrat, da izbacim koren, je 1 plus h lambda realno na kvadrat plus h lambda imaginarno na kvadrat i to treba da bude manje od 1. Čekajte, polako. Da li ja mogu da nađem ovde nekakvu geometrijsku interpretaciju svega toga? Dakle, šta je to? Ovo liči na nekakvu kružnicu. A kakva bi to kružnica bila? Pa to bi bila kružnica koja, očigledno, ima poluprečnik koji je 1. Ovo h puta lambda realno, ću da nacrtam na horizontalnoj osi, evo ga, h puta lambda realno, a ovde ću da nacrtam h puta lambda imaginarno. A kako izgleda kružnica kada je... Pardon, ovdje sam pogrešno napisao. Čitao sam jedno, govorio sam jedno, napisao sam drugo.
LDH, jer mi se H i lambda u fontu, kada pišem rukom, prilično liče jedno na drugo, evo ga, to, ono će bude H. Dakle, na što to liči? Pa, liči na to da sam ja sada napravio nešto nalik na kružnicu koja ima jedan centar ovde, ili tako, i ima ovako nešto. Ovde će biti minus 2, ovde će biti minus 1, ovde će biti 0. Dakle, imam jedan kvadrat, dakle, gde je ovo šiftovano? Šiftovano je na minus 1. Dakle, kada je h puta lambda realno jednako minus 1 ovde, tada mi ostane samo ovo. H puta lambda imaginarno na kvadrat. Dakle, ovde će biti plus 1, ovde će mi biti minus 1. Dakle, imam ovu tačku i imam ovu tačku. S druge strane, ako mi je lambda realno jednako nuli, onda mi ovo 1 mora da bude manje od 1, znači ova tačka je zapravo ekskludita, ovo je granična tačka. I onda šta još imam? Imam još jednu situaciju, šta će da se desi ako mi je lambda realno jednako h puta lambda realno jednako minus 1, to sam uradio, a šta ako je jednako minus 2, onda će 1 minus 2 biti minus 1, dakle, ovo je jedna tačka. Dakle, gde se mi nalazimo? Nalazimo se ovde. Dakle, ovo mi je jednačina kružnice, ta kružnica je šiftovana za minus 1 na levu stranu i vi imate oblast stabilnosti koja se nalazi ovde. Dakle, oblast stabilnosti je unutrašnjost ovog unutrašnjost ovog kruga. Dakle, ovo je oblast stabilnosti. A šta je stvarna oblast stabilnosti? Stvarna oblast stabilnosti vam je da je lambda realno negativno, odnosno da je h puta lambda realno manje od nula. Dakle, vaša stvarna oblast stabilnosti obuhvata i ovaj krug gde je vaše pravilo integracije numerički stabilno, odnosno stabilno, da je stabilno rešenje, međutim, obuhvata i puno više. Ovo je prilično veliki problem. Ok, šta nam još ovde bi bilo zgodno da vidimo? Ima nekoliko stvari koje bi bilo zgodno da vidimo. Jedna stvar koju bi bilo zgodno da vidimo jeste da izbacimo h i da vidimo oblast stabilnosti kako bi izgledala u ravni lambda imaginarno lambda realno. To bi izgledalo opet na isti način kao što izgleda ova kružnica. Morat ću za sledeću godinu da smislim neki lepši način pričanja ove kružnice, pošto mi se ne dopada kako sam ovde ispričao, lambda imaginarno. I sad šta će da bude? Ja ću morati da podelim ose sa h, i ovu i ovu. Dakle, ovde će mi biti 1 kroz h, ovde će mi biti minus 1 kroz h, dakle to neka bude, pošto je ovo h puta lambda imaginarno, ja sam crtao u toj ravni, možda bi lepše bilo da napišem se i ovo, ali ajde vidjet ćemo još kako ćemo to da uradimo. Evo ga ovako, ovde će biti minus 2 kroz h, ovde će biti minus 1 kroz h, evo je tačka, evo je tačka, evo ga. Nemam sada da ubacujem i ovo, nema veze, znate šta je lambda imaginarno, znate šta je lambda realno, crtam u ravni. Dakle, potpuno ista oblast, dakle, evo sad da je lepše izšrafiram ukosom, samo ono što vidite sada, to je da su granice 1 sa h, minus 1 sa h, ovde je minus 2 kroz h, koliko već vidite font, i centar je na minus 1 kroz h. Kako to veze ima? Zašto sam to crtao uopšte? Šta će da se desi kada h teži nuli? Kako h teži nuli, vama će vaš krug da postaje sve veći, sa tendencijom da u jednom trenutku iskonvergira kao ovoj crvenoj zoni. Dakle, da se poklopi stvarna oblast stabilnosti, koja je ovde sad šafirana horizontalno crvenim linijama, u granicama koliko to može, sa oblašću stabilnosti koju ima numerički algoritam. Šta je ovde potencijalni problem? Dakle, to je lepo, ali h kad teži nuli, prvo, nikad nećete moći da dođete do nule, jer ako krenete, ako dođete, ako stavite vrednost da je h jednako nuli, vi ništa niste uradili, nećete moći da koračate po vremenu, jednostavno vaš korak će biti jednak nuli.
Dakle, koliko god se trudili, nikada nećete moći da poklopite crvenu oblast stabilnosti, stvarnu oblast stabilnosti, sa crnom oblašću stabilnosti, što je oblast stabilnosti vašeg numeričkog rešenja. Ovo je potencijalni problem. Zašto je to potencijalni problem? Zato što vam taj problem pretvara sistem koji je granično stabilan, na primjer ovako nešto, koliko sam ovde otprilike stavio, u sistem koji je nestabilan. I upravo to ćemo iskoristiti da pokažemo kako se simulacijom može napraviti perpetuum mobile i dokazati, a zapravo to se nikada neće desiti. Ovo je potencijalno opasna stvar zato što vam pretvara kolo koje je nestabilno u kolo, kolo koje je stabilno u kolo koje je nestabilno. Isto tako ću vam pokazati da backward Euler radi upravo suprotnu stvar. On vam stabiliše kolo. Kolo koje je nestabilno će vam pretvoriti u kolo koje je stabilno. Ok, napravimo sada jednu malu pauzu, da obrišem ja tablu. Ok, dobro. Tabla je obrisana, samo da pustim štopericu da zapišemo vreme. Ok, zapisano vreme. Hvala vas. Dakle, šta sam uradio? Prvo sam hteo da identifikujem koja je to oblast u H lambda ravni. Dakle, to je na neki način normalizovan ravan vašeg eigenvalue, polako, doći ćemo još i na to lepo. I uspeo sam nekako, nije mi se dopalo kako sam vam to ispričao, da lokalizujem oblast stabilnosti u ovu kružnicu. Dakle, šta je poenta? Ovo je offset ovde. Dakle, kada bi bilo a na kvadrat plus b na kvadrat da je manje od 1, onda ako mi je ovde b, a ovde a, jasno je da je u pitanju kružnica. Tu kružnicu ćemo da shiftujemo na minus 1, zato što smo dodali 1 na ovaj realni deo, i to smo uradili sada i sve u redu. Namerno sam crtao u h lambda ravni, zato što ovdje imam sve lepo normalizovano, pa mi je krajnje jednostavno da odredim koja je to oblast. Međutim, mene zapravo interesuje gde sam ja stabilan u mojoj lambda ravni, mojih sobstvenih vrednosti. Polako, što su te sobstvene vrednosti? To su sobstvene frekvencije vašeg kola. I onda vidite da kako vam H opada, tako vam se ta kružnica povećava, krug se povećava, krug stabilnosti se povećava, sa tendencijom da kad H teži nuli, preuzme, poklopi celu levu kompleksnu poluravan. Samo šta je problem? Kada je H jednako nuli, što bi nam bilo idealno, mi ne možemo da koračujemo po vremenu i algoritam je neupotrebljiv. E sad nekoliko stvari koje ću da promenim u predavanjima, zato nisam lepo ispričao ovo jer sam mislio o sledećim koracima. E sad počinju ti sledeći koraci. Šta kažu sledeći koraci? Ja sam počeo sa benchmark equation, sa načinom koji kaže dx po dt je jednako lambda x. Ovo vam je test, ovo vam je standardna stvar. Ko kad ovi naprave avion, moraju da ga probaju. Pa uzmu pa ga probaju sa test pilotima, pa prvi test, drugi test. Tako radite i kada probate, kada neki program napravite ili kad testirate nekakav numerički algoritam. Ovo je bio benchmark equation i ja sam rekao da je lambda kompleksan broj. Ovo vam deluje duboko izvan realnosti, zašto sad ubacuje kompleksne brojeve, kakve oni veze imaju s tim. Međutim, ono što upravo hoću jeste ovaj plavi slučaj. A taj plavi slučaj je slučaj kada imam par polova na imaginarnoj osi. Granično stabilan slučaj. Taj granično stabilan slučaj, kada sistem diskretizujete, po forward Euleru će uvek da ispadne nestabilan. Dakle, granično stabilan po forward Euleru nužno ispada nestabilan. Veliki problem. Hajde da vidimo kako to izgleda. Prvo, meni sad treba nekakav sistem koji će da bude granično stabilan, koji ima polove na imaginarnoj osi. To sistem koji je samo sa jednom promenljivom, odnosno koji je samo sa jednim lambda, ne može, odnosno može. Samo u graničnom slučaju u ovom koordinatnom početku. Međutim, ono mi je interesantan, hoćemo da napravimo neku sinusoidu. Ja ću napravim najjednostavniju jednačinu koja pravi sinusoide. Ona kaže x sa dve tačke plus x da je jednako nula. Ok, šta to znači? To znači d2x po dt kvadrat plus x da je jednako nula. Vama je jasno da su vam rešenja ove jednačine sinus nema omega t, zato što je omega namerno stavljeno da bude 1 da bi smo minimizovali pisanje. Dakle, sinus t i kosinus t. Zato što je d po dt od sinus t jednako kosinus t, d po dt od kosinus t je jednako minus sinus t, pa onda je sinus
minus sinus t plus sinus t jednako nuli. Dakle, ovo je dokaz za sinusni deo. Za kosinusni deo uradite sami ako vam trebamo, da mislim da je prilično pravolinijski, nema šta da se pokazuje dalje. Ok, gde su sopstvene vrednosti ove diferencijalne jednačine? Gde su sopstvene vrednosti sistema? Sopstvene vrednosti su, kaže, aha, dobro, ja sam pretpostavio rešenje x od t da je jednako x nula e na lambda t. Čisto da se malo familiarizujemo sa tim lambda. Ja da vidimo šta će da bude. Dakle, imam da je x sa tačkom od t, dakle, ista notacija za izvatno vremeno, jednako lambda x nula e na lambda t, da je x dvotačka od t jednako lambda na kvadrat x nula e na lambda t, što kad uzmem i uvrstim gore, lambda na kvadrat x nula e na lambda t plus x, to je x nula e na lambda t, jednako nula. E na lambda t iz onih pominjenih razloga, to treba da važi za svako t, pa to t, nekad može to e na lambda t, ako je lambda kompleksno, da bude jednako nuli, ali treba da važi uvek, prema tome uzmem pa skratim, to smo pričali. X nula, ako je nula, uopšte me ne zanima rešenje, to je trivialno rešenje, dakle, podrazumevao sam da je x nula, dakle, svako t, podrazumevao sam da je x nula različito od nula, i onda da dobijem da je lambda na kvadrat plus 1 jednako nuli, odnosno da je lambda jednako plus minus j. Ovo će nam biti dosta važno za dalje tekst. Aha. Dobro, dakle, lambda je plus minus j, to su sopstvene vrednosti vašeg sistema. Dakle, gde se mi nalazimo? Nalazimo se na, ne na 1 kroz h, nego ovde negde, na 1 i ovde negde na minus 1. Dakle, to je naš konkretan sistem kojim se bavimo. Dakle, ne ovaj ekstremni, visokofrekventni, nego jedan sa malo nižom frekvencijom, dakle, mnogo je bliže korektnom početku, ovo 1 i minus 1. Ovo bi otprilike odgovarala ova slika slučaju da je h jednako jedna polovina. Mi ćemo napraviti mnogo drugačiji slučaj u numeričkoj simulaciji koja sledi. Ok, to je to. Dakle, ovo su vaše sopstvene vrednosti. A možemo li ovo da svedemo na matričnu formu, na sistem jednačina stanja, ono što će nam biti potrebno kasnije? Možemo. Prvo, ovo je jedna diferencijalna jednačina drugog reda. Imate onaj standardni trik koji svodi diferencijalne jednačine drugog reda na diferencijalne jednačine prvog reda. Evo sad ću ja da iskoristim standardni trik. I standardni trik kaže ovako, uvedem dummy variable, promenljiv y, koja je jednaka x sa tačkom. Ok, to je to. Dakle, to je izvod x po vremenu. Prema tome, šta mi je x sa dve tačke? Dakle, y sa tačkom je jednako x sa dve tačke. Prema tome, uveo sam dodatnu jednačinu koja kaže da je x sa tačkom jednako y. I uveo sam drugu jednačinu koja kaže, mislim, nisam je uveo, nego iz gornje jednačine sledi ovo, a x sa dve tačke je minus x. Dakle, y sa tačkom, dakle, samo da napišem to, y sa tačkom je jednako x sa dve tačke, što je jednako iz gornje jednačine minus x, i ja ću se to ovde da napišem, to je jednako minus x. Ok. Aha. A to može da se napakuje u matričnu formu, koji kaže da d po dt od x, y jednako matrica. A to će biti ona naša čuvena matrica A, matrica koja je u modelu stanja ključna za stabilnost, a ovde će samo ta matrica da postoji, i ovde će biti x i ovde će biti y. Hajde da nafilujem tu matricu. X sa tačkom dx po dt je jednako y, dakle ovde 1, ovde 0. A y sa tačkom jednako minus x, aha, ovde će da bude minus 1, ovde će da bude 0. Dakle, ja imam sada da je d po dt od x vektor jednako a x vektor. Dakle, to je ništa drugo nego ova jednačina samo generalizovana na matričnu formu, generalizovana za više dimenzije. Ništa drugo, sve isto. Zato je izvođenje bilo važno. Zato što, vidjet ćete, raspakovat ćemo to na eigenvalue po eigenvalue i vidjet ćete šta se događa dalje. Super. To je to. Dobro. Kako izgledaju sopstvene vrednosti? Da li ću da dobijem iste sopstvene vrednosti? Dobro. A. Šta sam pretpostavio? Pretpostavio sam rešenje x nula, pardon, x vektor, da je jednako, ovo je malo čas vežbanja, samo sekund, x vektor je jednako x nula vektor, e na lambda, ajde neka bude opet lambda, puta t. Odakle je šta? Aha, ništa, to je to, to smo završili. Dakle, dx vektor po dt je jednako lambda x nula vektor e na lambda t,
Što će reći ovako, da imam da je d lambda x0 e na lambda t, x0 vektor, jednako čemu? A puta x vektor, to je a puta x0 vektor e na lambda t. I po ko zna koji put u ovom predmetu nam se javlja eigenvalue problem. Eigenvalue problem će da kaže sledeći. N lambda t i n lambda t će da se skrate iz poznatih razloga zvanih svako t. I dobit ću t lambda x0 vektor minus a x0 vektor jednako nuli, odnosno d lambda puta i minus a, što množi x0 vektor, ovo i je jedinična matrica jednako nula, ta nula je nula vektor, sve vreme bilo, to je to. Što će reći da je determinanta, da bi ovo imalo netrivialno rešenje, po Kronecker-Capellijevoj teoremi, determinanta od lambda i minus a mora da bude jednaka nuli. I sad mene ono što maksimalno nervira, to je što ja više nemam table, a ta determinanta kaže sledeće, lambda i je lambda lambda. Pa onda oduzimam a, znači ovde je minus 1, ovde je 1, determinanta toga je jednaka lambda na kvadrat plus 1, to je jednako 0. Odakle opet dobijem da je lambda jednako plus minus 1. Ok, super, i to smo završili. Dakle, završili smo priču koja se tiče izražavanja jedne diferencijalne jednačine drugog reda preko sistema jednačina stanja. I sad znamo da je sistem granično stabilan, da se polovi nalaze na imaginarnoj osi. Šta sad hoću da uradim? Hoću ovaj sistem da simuliram korišćenjem, sad vidim kako ide brisanje, korišćenjem Horn-Eulerovog algoritma. Ipak mislim da ću da napravim pauzu, da vas ne gnjavim sa brisanjem table. Ok, nastavljamo. Mislim da zvuk snima, jeste snima, samo sekund, da uključimo vreme. Evo nas. E sad pogledajte šta je sad priča. Ja ono što hoću, A matricu imam, dakle evo je ovde, hoću to, to kolo, taj sistem da simuliram koristeći Horn-Euler. Kaže da je xn plus 1 vektor jednako xn vektor plus h f od xn vektor. Što će reći da je xn plus 1 vektor, to smo sve imali do sada, jednako xn, samo što je sad vektorska notacija, plus h puta a puta xn vektor. Što će reći da je xn plus 1 vektor jednako i, to je jedinična matrica 2 puta 2, plus h puta a puta xn vektor. Super. H, ovo nije h minus a nego h puta a. Nije lepo ispala tačka. Važi. Što će reći da je xn plus 1 vektor jednako? Ajde napišemo tu matricu. I, 1, 1. H puta a, gde si a? Evo ga. Aha, 0, to gde se ništa. H puta 1 je h. H, dobro. Minus 1. Minus 1. Minus 1 puta h, samo sekundu, napišem minus h. Minus h. Od jedinične matrice ostala jedinica, dakle minus h. To puta xn. Dobro. I kada uradimo generalizaciju, što će reći, ovo ću da zovem nekakva matrica, ću da zovem T, tranzitna matrica, neće imati veze sa tablom modelom, ali ne vredi, nemamo toliko slova da svaki pojam u svemiru nazovemo posebnim slovom. Za šta sad moram da uradim? Ono što mene interesuje jeste opšti oblik. Naravno, dobit ćete da je x1 vektor jednako t puta x0 vektor, x2 vektor je jednako t x1 vektor, što je jednako t na kvadrat x0 vektor, i tako dalje, dobit ćete da je xn plus 1 vektor jednako t na n plus 1 x0 vektor. Ok. Super. E sad pazite jednu stvar. Sećate se onoga što ste učili? Prvo pitanje da li ste učili, drugo pitanje da li se sećate. A to se zove dijagonalizacija matrice. Dijagonalizacija matrice. Neke matrice, ne sve, ali velik broj matrica može uspešno da se dijagonalizuje. Šta to znači dijagonalizacija matrice? Imate nekakvu matricu, na primjer T. I tu matricu T ću da napišem kao P puta lambda puta P na minus prvi. Ups, kako to može? Pa cela linearna algebra se bavi tim. Zašto mi je ovo važno? Pa vidite ovde, imate T na n plus 1.
Šta je onda t na kvadrat? T na kvadrat će da bude jednako p puta lambda puta p na minus prvi puta p puta lambda puta p na minus prvi. Pa se onda ove unutrašnje sklone, pa vam to bude jednako p lambda p na minus prvi. Ok? To je to. Što će reći da je t na n plus 1 koji nam je bitan, ili t na n, sasvim sve jedno, p puta lambda, ups, lambda puta lambda je lambda na kvadrat, onda sam zaboravio, puta nije a, nego lambda, p puta lambda na n plus 1, opet ja napisah a po navici, zato što lambda ovo ćirilicom l ne pišem često, p puta lambda puta p na minus 1. To je to. I ovo lambda je na n plus 1. E sad, u čemu je fora? Fora je u tome što je ova matrica lambda dijagonalna matrica. I ta dijagonalna matrica lambda vam se sastoji iz eigenvalues lambda 1 do lambda k, ako vam je matrica katog reda. Ovde su 0 i ovde su 0. Što će reći da vam je lambda na n plus 1, u tom slučaju jednako, lambda 1 na n plus 1 do lambda k na n plus 1. Ovde su 0 i ovde su 0. Super. I šta sam ja na ovaj način radio? Ja sam prljav posao prebacio matricama p i p na minus prvi. A stepenovanje mi ide vrlo lako tako što je u pitanju dijagonalna matrica gde se ona stepenuje tako što se stepenuju samo elementi. Ok. Samo elementi. Samo elementi na glavnoj dijagonali. Izvan dijagonala, glavne dijagonala nema ništa. Zašto je ovo važno? Pa važno je zbog toga što ova dijagonalizacija matrice je izvršena tako da kada uzmete da izvodite to, ovo lambda su vam zapravo eigenvalues. Dakle, ovo lambda 1 do lambda n su eigenvalues. A ovo p je matrica koja se sastoji iz vektora v1 do vk, vektor, a ti vektori su eigenvectors. I da bi sistem bio stabilan, dakle ovo p je neka matrica, dakle konačni brojevi, p na minus prvi konačni brojevi, dakle ništa se nije neće desiti. Međutim, da ne bi divergiralo, vama lambda, nije lambda na k, nego lambda k je indeks, o, nešto loše pišem danas, lambda k, ovde sam stepeno, pa sam vedo po navici stepeno ovaj gore. Dakle, šta je sad tu važno? Važno je da vam je svaki eigenvalue, dakle da je modulo lambda j manje od 1 za stabilnost, ako je j jednako 1 do k. Dakle, da je modulo svakog eigenvalue-a ove tranzitne matrice manje od 1. Ok, to je to. Ovo vas podsjeća na stabilnost diskretnih sistema. Mi smo zapravo sa ovom matricom T prešli sa kontinualnog sistema na diskretan sistem. I zbog toga se postupak o kome sam vam pričao zove diskretizacija. Kakve to veze ima sa našim konkretnim slučajem? U našem konkretnom slučaju ta matrica A je very specific matrix. Ta matrica A je 0, 1, minus 1, 0. Pazite, koliko računa, koliko maltretiranja za jedan slučaj koji je zapravo trivial. I zbog toga ovo nije doživelo neku veliku primenu pre nego što su se namnožili računari i ušli u naš svakodnevni život. Kada možete da to probate sve na računaru, izgleda mnogo lepše i mnogo brže nego ovako na tabli. I mnogo manje grešite u indeksima i slične stvari. Ok, šta će mi biti potrebno? Biće mi potrebno da znam kakva je A matrica i biće mi potrebno da znam kakva je T matrica. T matrica je jedinična matrica minus h puta a i ona je 1 h minus h 1. Ok, to je to. Dakle, te dve matrice su mi potrebne za dalje tok moje priče. Dalje tok moje priče neće da se odvija na tabli, nego na računaru. I ajde sada da pokušamo da pređemo na prvo simboličku analizu, pa potom da rešimo nešto numerički. Ok, ja sad prelazim na ekran. Ok, to sam uradio i sada da pokušamo da vidimo šta se događa u Vx maksimama. Dakle, Vx maksime, evo ih. Ok. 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 To je to.
ja se nadam da vidite isto što ja. Napisao sam vam na tabli matricu T i ona je 1H minus H1. Evo je, ta matrica je. Sljedeći korak je da vidim kakve su eigenvalues of T. Ovo je Vx maksima koju je vaša generacija učila, dakle nisam hteo za ovu generaciju da to prebacujem na Sage sljedeće godine, ili ne sljedeće, nego one tamo godine ću prebaciti sve na Sage. Dakle, eigenvalues od T. I šta će mi reći kao eigenvalues? Ovde dobijete dve liste. Jedna lista su same eigenvalues, a ovo drugo su redovi tih eigenvalues. A zašto je to bitno? Bitno je zbog toga što ne možete da dijagonalizujete neke matrice koje imaju repeated eigenvalues. Ne sve, nego neke. Dakle, ako su vam sve eigenvalues različite, nema nikakvih problema sa dijagonalizacijom. Zbog toga, ako dobijete sve jedinice u ovom drugom vektoru, u ovoj drugoj listi, vi ste mirni. Dakle, svaka od eigenvalues se pojavljuje jedna, ništa više. Sljedeći korak je da pitate kakvi su vam eigenvectors. Kada pitate za eigenvectors matrice T, dobit ćete prvo odgovor koji se obuhvata eigenvalues. Evo ih ovdje eigenvalues. A onda dobijete dva eigenvectora. Evo ga jedan, evo ga drugi. Ako imate repeated roots, sad postoje defektne matrice i matrice koje nisu defektne. Ako su matrice defektne, onda imate repeated eigenvalue, onda nema eigenvector, onda nemate taj eigenvector koji je drugi. I tu nastaje problem, i onda se koristi neka Jordanova forma, ali to je bilo suviše uloženje u detalje i to ne mogu da vam pričam, koga interesuje nego sluša Gilberta Stranga, linearnu algebru, pa će vidjeti sve detalje. Moj sljedeći korak je da napravim matricu P koja se sastoji iz eigenvektora. Dakle, prvi, drugi, dakle, po vertikali su složeni eigenvektori. Evo ga prvi, 1 minus j, i drugi je 1 j. I onda napravim dijagonalnu matricu L, to vam je od ovog lambda koje je bilo na tabli, i ta dijagonalna matrica vam sadrži eigenvalues. I pogledajte kakve su te eigenvalues. 1 minus i puta h i 1 plus i puta h. Na ovo ću se vratiti nešto kasnije, odnosno ne, neću da se vratim kasnije, nego ću se vratim sada jer ću kasnije da zaboravim. Dakle, vraćam se ja na dijagram i sad ovako. Šta smo dobili? Dobili smo da su eigenvalues, dakle ovo bi ja sam mogu da uzmem da računam vama jedno 3 časa kako izgledaju eigenvalues za ovu matricu T. Dobili smo da je lambda 1 jednako 1, mislim da je bilo minus j puta h, i drugo je lambda 2 koje je jednako 1 plus j puta h. Jedno je sa plus, drugo je sa minus. Šta je moja poenta ovde? Uočite kako izgledaju ove eigenvalues. Kako izgledaju te eigenvalues? Gde se one nalaze? Evo ovako. Ovo će biti lambda ravan. Ok? I šta imam? Imam ovde 1. I onda imam za h gore jedan vektor. I za h dole minus h drugi vektor. Ok? Dakle, ako je ovo imaginarni deo lambda, ovo je realni deo lambda. I sad pogledajte. I u jednom i u drugom slučaju imate da vam je modulo lambda jednako koren iz 1 plus h na kvadrat. Solid gone. Ovo je postalo nestabilno. Dakle, bilo koji granično stabilan sistem će vam, kada bude diskretizovan po forward Euleru, postati nestabilan sistem. Ups, problem. Vidit ćete posle kako ćemo to da iskoristimo, da pokažemo da postoji perpetuum mobile, do duše samo u simulaciji. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, vraćamo se ponovo na ekran i ponovo na Vx maksimum. Ja se nadam da vidite Vx maksimum sada. Dakle, evo kako izgleda lambda. Dobro, pogodio sam kako idu eigenvalues. Dakle, 1 minus jh i 1 plus jh. Sljedeća stvar je, hoću da se vratim nazad na moju polaznu matricu T. I šta ću da dobijem? Evo ovako, P, to je matrica koja se sastoji od eigenvektora, puta I, puta inverzna matrica P. Dobijete ovako nešto. Naravno, ko će to da radi fizički, uzmete i rad simplifikujete i pogledajte. Evo ga, evo ga. Dakle, rad simplifikovano B, evo možemo da uradimo ovako, da B bude rad simplifikovano B, i onda ću da se pitam ovde koliko je T minus B, i dobio sam sve nula. Dakle, evo šta vam znači dijagonalizacija matrice i problem sobstvene vrednosti. To
to je ono što sam htio da vam pokažem, jer ne znam koliko ste familiarni sa pojmom dijagonalizacije matrice i zašto je taj pojam važan. On je važan što vam omogućava lako stepenovanje matrice, tako što stepenujete samo elemente po glavnoj dijagonali, te centralne matrice lambda, a ta matrica happen to be eigenvalue matrica, matrica sobstvenih vrednosti. Ok, kako se to oslikava u našem slučaju na numeriku? Evo je ovde numerika. Kažemo ovako, neka mi h bude jednako 0.01, neka bude mali korak, ok? To je to. Jer ako mi je frekvencija oscilovanja 1, onda mi je 2 zvezdica pi kružna frekvencija, i onda to 2 zvezdica pi kroz h, ja ću imati 628.32 tačke, dakle više od 500 tačaka po jednoj periodi. Dakle, 500 tačaka po periodi, videli ste onu simulaciju, nije tako loše. Hajde da vidimo sada šta se događa dalje sa tim. Dakle, znamo koliko je h. Čekajte, mogu da povećam to. A ne, ne mogu da povećam još. Da definišemo T matricu, i T matrica će da bude. Evo ovako, imam T matrica, čekajte polako, da je nepogrešno prepisivanju, 1, pa onda ide h, ajde da lepo napišem, 1 zapeta h, tačka zapeta, minus h, zapeta 1. Ok, to je to. I evo je T matrica. Važi. I sad šta ću da uradim? Meni treba P matrica, čekajte polako, P matrica, pardon, P matrica i L matrica, pa neka bude ovako L, da budu jednake eigenvalues, eigenvalues, eigenvektor, su u Octavu se to kaže ovako, od T. Nadam se da sam pogodio. Ok? Ups. Ovo P su vam eigenvektori. Ti eigenvektori su normalizovani da im modul bude 1. Ok? Zato što nije to jedan vektor, dakle to je pravac koji vam pokazuje taj vektor, prema tome može da bude normalizovan, može da bude drugačije normalizovan. Dakle, kakav je ovaj vektor? Ovaj vektor vam je, ovde vam je minus j, a ovde je 1. Dakle, to je jedan ova koordinata, a ovo je minus j, a ovde će vam biti j, a ovde će biti opet 1. Dakle, malo su drugačije orijentisani nego oni prethodni, a vidite zašto? Zato što ovo je 1 plus j, a ovde je 1 minus j. Dakle, drugačije mi je numerisao eigenvalues octave u odnosu na maksimum. Što je potpuno normalna stvar i potpuno očekivana. Ok, šta sam ja hteo da kažem? Hteo sam da kažem da je P zvezdica L, da tako, ne veliko L, čekajte da ga po pravilima lepog pisanja iz Pythona napišem sa separatorom blanko, i ovde neka bude inverzija od P matrice, i da vidimo šta će to da bude. Ups, imam neke nula i ove, nula i ove, to dosta dobro izgleda. Aha, a koliko se ovo slaže sa mojom polaznom matricom, a ta polazna matrica je matrica T? Dakle, ovo je odgovor koji se zove answer, dakle T minus A na S. Ups, i pogledajte, to su neki jako malo broje, puta 10 na minus 20 i 10 na minus 18. Kažem ABS od A na S, dakle, apsolutna vrednost od answera, kao što vidite, to su neki maleckki brojevi puta 10 na minus 20, 10 na minus 17 i 10 na minus 19. Upravo to je ono što je problem kod numeričke analize, o čemu sam vam pričao. Odvratni problem, da li je nešto 0 ili nije 0. Pogledajte šta vam kaže simbolička analiza. 0, 0, 0, 0. Za istu stvar. Međutim, numerička analiza vam kaže, pa nije baš 0, nije nešto puno, ali to je posledica toga što radite sa brojevima koji nisu apsolutno tačni, već ste realnu osu sveli na podskup skupa racionalnih brojeva. I to je ono što je ovde problem. Ok, to je to. Šta je sledeća stvar koju sam hteo da vam pokažem? Hteo sam da vam pokažem šta se događa kada činite više koraka. Kada činite više koraka, kako izgleda L matrica u prvom koraku? Ovako, not a big deal. Koliki je ABS od L? Ok, ovako, dobro. E sad ovako, ajde kažem L, posle 123 koraka, kako će da izgleda? L na 123 će da izgleda ovako. Ne vidim baš nešto. Da kažem ovako, ABS od A na S, od tog odgovora. Ups, evo pogledajte. Već vidite da je malko porasla ta dijagonalna matrica. Dakle, počeli smo, excuse me,
sa nečim što je jako malo, dakle te eigenvalue su bile male, međutim, sada to polako narasta, mislim male, bile su malo više od 1. Čekaj, ovako nisam to lepo napisao. Formu plonu. I kažem ABS od velikog L. Pogledajte, to ono što sam hteo da kažem, da je jako malo, to eigenvalue su malo veće od 1. Međutim, kada podignete to na 123. stepen, tada dobijete već neke vidljivije veće od 1 vrednosti. Međutim, ajde da uradimo sledeće, da kažemo L na 123, 123. Dakle, da činimo još korak. Ups. I sad kažem ABS od ANS. Dakle, od onoga što bi trebalo da bude amplituda 1, došli smo do amplitude koja je 500 puta veća. I ovo je problem stabilnosti. Što više koraka, to više odstupate od stvarnog rešenja. I sa tim ćemo morati da se borimo. Međutim, sada treba iz Platonovog sveta ideja da preskočimo u fizičku realnost. Ja ću to da uradim, evo me opet na ekranu, tako što ću da pokušam da simuliram jedno kolo koje je stabilno i da pokušam od tog kola da napravim nestabilno kolo. Pauza za brisanje tabla. Ok, tabla je čista. Samo da ja startujem vreme. Evo ga. I vraćamo se u real life. Dakle, izlazimo iz Platonovog sveta izmišljenih jednačina. I kažemo ovako, šta je granično stabilno kolo? Oscilatorno kolo. Evo ga ovako, jedno L, jedno C. I ja ću sada to kolo da dempujem tako što ću da stavim otporni ker. Šta je moj cilj? Moj cilj je da koristeći algoritam forward Euler napravim stabilno oscilujuće rešenje ovog kola numeričko. To će biti perpetuum mobile, jer ćete stalno disipirati nešto na otporniku, a nećete dovoditi energiju spolja. Mislim da ne postoji gora kompromitacija za nestabilna pravila numeričke integracije nego ovo. Ok. Šta imamo? Vežbamo se opet za ono što će nam kasnije biti potrebno. I C, ovde i L, koji je promenljivo stanje. Evo ga VL. Super. Dakle, šta imamo? Prvo, pođemo od Kalena. Koliko je VL? Pa VL je VL. Neću ništa da radim dalje s njim. Dakle, bit će mi potrebno malo nešto oko toga kasnije, ali ajde vidimo sad IC šta je. Dakle, izrazimo kopromenljivu stanja u funkciji ostalih promenljivih u kolu. Koje su te ostale promenljive u kolu? Potrebno je da budu promenljive stanja. Dakle, neću da rešavam jednačinu, nego odmah pišem jednačinu sa namerom da bude jednačina stanja. Dakle, C9C po DT je kopromenljiva stanja. Dakle, hoću da to bude izraženo u funkciji promenljivih stanja. Šta su promenljive stanja? To su, promenljive stanja su IL i VL. Taj VL koji sam označio kao kopromenljivo stanje, taj VL je jednak VC. Kasnije će on će biti druga jednačina. Posle ćemo možda da ih okrenemo, vidit ćemo. Dakle, C9C po DT je jednako šta? To je struje C. Ona je minus IL minus promenljiva stanja VC kroz R. Okay? Mogu sam da napišem sa VL, međutim nisam. Hteo sam u funkciji promenljivih stanja sve da izrazim. A to su, IL i VC. Ok, da to. Dakle, ovde sam označio promenljive stanje, to mi je bila ideja. Druga stvar, VL je jednako L, D i L po DT. I ono što sam rekao, to VL ću da izrazim samo kao VC. Ajde, neka bude prva jednačina po struji kavara. Dakle, šta će biti? Biće da je D i L po DT jednako 1 sa L VC. A DVC po DT je jednako minus IL minus VC kroz R. Dakle, moj point, opet mi se nije dopalo kako sam vam ispričao, jer je trebalo da počnem odmah sa VL jednako VC, ali nisam jer nisam imao VC označeno, nisam imao gde da ga napišem, pa se to zakomplikovalo. Dakle, moj point je, izrazite kopromenljive stanja, one promenljive koje se tiču reaktivnog elementa, a nisu promenljive stanje. To su struje kondenzatora i napone na kalorijama. U funkciji ostalih
promenljivih u kolu. A te ostale promenljive treba da budu promenljive stanja i pobudni izvori, a ovde, pošto je sistem autonoman, pobudnih izvora nema. Dakle, ne znam zašto sam napisao VL, to mi je verovatno neka greška bila, verovatno sam mislio šta je sledeće, pa sam to napisao, dakle, promenljive stanje su i L i VC. I sad ste dobili direktno sistem jednačina stanja. Dakle, D po DT od IL, VC, je jednako. Neka matrica, koju ćemo da identifikujemo sada, puta IL, VC. Ono što je važno, važno je da vam redosled promenljivih u vektoru uvek bude isti. Dakle, ovo je vaš X vektor, X vektor. A ovde će biti matrica A sa kojom ćemo se baviti kasnije. Ta matrica A, DIL po DT je, sa IL nema ništa, sa VC ima 1 kroz L. Onda, DVC po DT je minus IL, dakle minus 1. Šta fali? Fali 1 sa C. Dakle, ovako, moramo ovo da popravim jednačinu. Znači, to će biti minus 1 sa C IL, dakle, evo ga, minus VC kroz RC. Dobro, događa se, nije ništa strašno. Već sam bio umoran danas kad sam počeo da snimam što se vidi. Dakle, šta će ovde da bude? Minus 1 sa C, ne minus 1, nego minus 1 sa C, što je dimenzionalna analiza skrenula pažnju da sam napravio grešku, da sam ispustio C. Dakle, bit će minus 1 sa C. I ovde će biti minus 1 sa RC. Ako se sećate onog našeg prethodnog slučaja, gde smo imali da je x tačkom bilo jednako čemu on veše, ne sećam se više. Aha, x tačkom jednako y, sad se sećam. Dakle, x tačkom je bilo jednako y, a y tačkom je bilo jednako minus x. Ja sam imao da je d po dt od x, y jednako matrica koja je imala ovde 1, ovde minus 1, ovde 0, ovde 0 i ovde x, ovde y. Je vam jasno koja je veza? Nije 1, ali je nešto pozitivno. Jeste nešto negativno, nije 1. Kad bih stavio da je L jednako 1, nešto bezdimenzionalno ili normalizovano, i C jednako 1, sveo bih se novo. Međutim, šta imam ovde novo? Imam ovde minus 1 sa RC. To minus 1 sa RC vam je damping faktor i to će da prigušuje odziv. Zbog toga je kolo nije granično stabilno, nego je zaista stabilno. Ok, to je to. Prema tome, moja matrica A, koja će mi biti važna u daljem tekstu, je jednaka 0, 1 kroz L, minus 1 kroz C, minus 1 kroz RC. To je to. I šta ja sad hoću? Ja hoću da od ovoga napravim numeričko rešenje i to numeričko rešenje koristeći forward Euler algoritam. Dakle, da primenim forward Euler algoritam, mislim da je flomaster zreo, forward Euler će da kaže sledeće, da je vaš vektor rešenja IL, VC, n plus 1, jednako. E sad šta ide? Ide i plus HA, da je jednako toj tranzijentnoj matrici. Dakle, to će biti i, ovde će biti 1. I ovde će biti 1. Plus H puta A, znači bit će ovde H kroz L. To H ima fizičku dimenziju vremena. To ćemo posle da proverimo da li nam radi posao ili nam ne radi posao. A ovde ću imati šta? Nemam ništa od i, je li tako? Imam H puta A. To je minus h kroz c. Proverit ćemo kasnije fizičku dimenziju. Imam 1 minus h kroz rc. Minus h kroz rc. To je to. Aha. Ajde da vidimo sada. I da, to naravno treba da množi i l vc sa indeksom e. Dakle, šta je h kroz l po dimenziji? To je sekund kroz l induktivnost volt sekund kontr. Sekund i sekund se skrate, to je jednako amper po voltu. Amper po voltu vam napon pretvori u struju, sve u redu. Onda, šta imamo? Struju, neko h kroz c. Dakle, h kroz c vam je fizička dimenzija vreme kroz c. Amper sekund po voltu. Sekund i sekund se skrate, to je volt po amperu, što je jednako ohm. Dakle, ovo ovde je Siemens, ili kako ga u Americi označavaju, ovako. Dakle,
Evo nas i to smo završili. I šta je ostalo još? 1 minus h kroz rc je po fizičkoj dimenziji 1, što je ništa. Jel' tako? Nema fizičke dimenzije. Minus, ovo također ne treba da ima fizičku dimenziju, dakle sekundica r. To je volt po amperu, c, amper sekund po voltu. Ovo se skrati, sekund i sekund se skrati, dakle fizička dimenzija toga je 1. Ovo 1 minus ne znači ništa, jer bi ispalo da je fizička dimenzija 0. Dakle, možete da sabirate i oduzimate samo isto fizičke dimenzije. Dakle, fizičke dimenzije se slažu. I sad, šta ja imam kao moju tranzitnu matricu? Moja tranzitna matrica je jednaka 1 h kroz l, minus h kroz c, 1 minus h kroz rc. Šta ću ja da uradim sa ovom tranzitnom matricom? Ja ću pokušati ovu matricu da dijagonalizujem. I naravno, to će biti jedna normalna matrica koja ima različite eigenvalues i može da se dijagonalizuje. Onda ću da nađem kolike su te eigenvalues i hoću da te eigenvalues, pošto je u pitanju stepenovanja, a ne eksponencijalna funkcija, budu u jediničnom krugu. Iz tog uslova ću da izvedem koliko je h. I ono što ćete videti, a mislim da ćete videti, da je h jednako ili l kroz l, samo sekund, bit će l kroz r, ja mislim. Mislim da je l kroz r, a ne r kroz l. Dakle, da ne pogađam sada. Ali, to je stvar za sledeći čas. Dakle, na sledećem času ću da propustim ovu matricu kroz vx maksimum, da izvršim njenu dijagonalizaciju, a uradit ću i simulaciju koristeći Python ili Octave, to ću već da vidim do sledećeg časa. Excuse me, malo sam bio umoran pa sam pravio više lapsusa i računskih grešaka nego ranije, međutim, težak je čas i ovako i onako, dakle ima dosta koncepata koje sam morao da vam uvedem i morao sam da vam uvedem dijagonalizaciju matrice na kratak način. To je dosta ozbiljna stvar, meni se čini da je dosta potrebna za raznorazne obrade signala i koje je što drugo, te s toga onima koji se budu nečim ozbiljnijim savjetujem da odslušaju neki kurs iz linearne algebre, jer ima zaista dosta primjera. Toliko za ovaj čas.